Uprkos hladnom vremenu, plesači i rekreativci, kao i posetioci na Sava promenadi, uživali su u klasičnim i latino ritmovima. Pored dobre muzike, zagrejali su ih topli napici, a za dobru muziku bilo je zaduženo 5 DJ-eva. Inicijatori ove ideje su Sokolsko društvo Beograd i kompanija Beograd na vodi. Koliko je ples važan deo njihovog života i koliko im znači za poboljšanje zdravlja i društvenog života, svedoče osmesi i reči zaljubljenika u ples, inače učesnika ove manifestacije. Pa ples je jako važan, evo ja imam konstatovanu osteoporozu, a preporučuje se pored vežbanja i ples. I ja se jako lepo osjećam, inače par meseci nisam vežbala, ali sad sam kao da sam se ponovo rodila. Ja ples obožavam i za mene je ovo jedan vid rekreacije, uživanje jednostavno. Ovakva vrsta druženja namenjena je pre svega ljubiteljima plesa i onima koji žele da time počnu da se bave, kaže predsjednik Srpskog sokolskog društva Beograd Aleksandar Aničić. Najpre smo organizovali jedan tim za velike plesne žurke i hoćemo da promovišemo ples kao zdravu rekreaciju, kao jedne dobar način života i uopšte bavljenje plesom koje hoćemo da kažemo da je dostupno svima i svim građanima. Evo prilike i na ovom otvorenom terenu, iako je malo i vreme hladno, okupio se izvestan broj plesača koji vole da plešu, koji vole da se druže, a dobra prilika je na Savskoj promenadi koja je evo lepo uređena. Iako su takve zabave česte i tokom hladnijeg perioda, na različitim lokacijama u našem gradu, Savsko šetalište je, kažu učesnici, idealno tokom leta za plesne večeri. Ovo je dokaz da pravi latino ritmovi u zimskom periodu mogu da spoje generacije i da zagreju tela i dušu. I zato, ma kakvo vreme bilo ili ma koliko problema imali, setimo se mudrih reči Fridriha Ničea. Propao je svaki dan u kome ne plešemo. Dobodemo dan, dobodemo dan, dobodemo se.